Ovo je za posebnu analizu, ali će jednog dana valjda da se reši. Neki naučnik je na jednom mestu strpao autobusku stanicu. Škola je već bila. Izvolite. Pijacu koja je nekada to bila. I novi kvalitet savremenog života. Benzinsku pumpu. Eto. To je centar Tijavare. A sad idemo. Hajde. Prolaz. Moramo se vraćamo u život. Evo ga još jedan. On uopšte ne gleda. To što su nam uradili, pisat će istorija. Evo ih, Romčić. Moji ljudi. Na vama smo pali, ljudi, loš projekat smo vam napravili. Jebi ga. Sve čudnije parkiranje na travnjacima, užas. Česma, evo je, premeštena je, ali vode nema. Ulazimo u jednu posebnu ulicu koju ni doktori nauka ne mogu da objasni. Ulica bez trotoara, na ovim travnatim delovima automobili, kontejneri, ogrev na drvo. Ovo bi trebalo da budu trotoari. Na trotoarima vozila. Nišavski odred. Evo, gospođa ili gospođica, gde idu. Automobili koliko hoćete. Kažu, pravi se projekti, tako nekako veš. Tu je jedan bivši SNS-ovac. Ovde je moj prijatelj i najbolji doktor Rakić, tu negde beše. Evo je Kozaračka. Evo je Krupačka rampa. Pre neki dan se gospođa javila i rekla Nešo, dođite da vidite. Nema stop. Međutim, u međuvremenu su stavili stop. Sve drugo je kako je.